Pa, rad lokalne samouprave treba posmatrati na dva načina. Jedno je rad i odnosi koji postoje u koalicijama, što je politički deo, a drugo je onaj deo stručnih službi koje se bave svakodnevnim poslovima i koje imaju neposredni kontakt sa građanima, njihovim zahtevima i realizacijom tih zahteva. Ne mogu da budem zadovoljan radom ni jednog ni drugog segmenta i ne treba ni da budemo zadovoljni, jer upravo iz takve vrste nezadovoljstva očekujemo da u svakoj sljedećoj godini taj rad bude bolji. Prema tome, nama cilj jeste da ne budemo zadovoljni, nego da budemo bolji nego što smo bili.